Sad ono što sam obećala malim balerinama malo pre. U Dečijem kulturnom centru Beograda večeras će biti premijerno izveden balet za decu koji izvode sami mališani. Predstava je projekat Ministarstva kulture i informisanja i bit će izvedeno 18., 22. i 23. decembra sa početkom u 19 sati. Celu priču podržali su i vrhunski baletski stručnjaci u našoj zemlji. Prvak baleta Narodnog pozorišta u Beogradu Konstantin Tešea i baletski pedagog Gordana Sivčević. Fantazija o baletu je peta po redu predstava u okviru projekta Baletsko pozorište za decu, koji je osmišljen u cilju da se mališanima približi baletska umetnost. Činjenica da u ovoj predstavi učestvuje preko 100 mališana uzrasta od 3 do 11 godina dokazuje da u Srbiji već ima mnogo dece kojima je ova vrsta umetnosti bliska. Dolazim na balet zato što mi je tamo predivno i upoznala sam nove drugare. Ja što ga mnogo volim i ja sam mala Ana, imam ulogu mala Ana, igram malu Anu i igram sve druge koreografije, polku i još jednu polku i teriče i radim mazalku i to je to. Bavim se od 4. godine i volim da jednostavno sviđa mi se na baletu jer se tako nekako razvijam se i lakše mi je, nekako lakše radim druge stvari. Pa zato sam mnogo volim da igram, da sam imam mnogo drugarica, pa zbog toga hoću da igram. Svidale su mi se suknjice i eto zbog toga volim balet. Zašto voliš balet? Pa zato što baš ne znam, ali ga volim. Prvo je moj brat pošao na balet, pa se meni svidelo, pa sam onda i ja pošla. Za priču i koreografiju pobrinula se balerina Ana Pflug, koja i predvodi Baletsko pozorište za decu. Predstava se zove Fantazija o baletu, ima 2 čina, ukupno trajanje oko 60 minuta, da kažem pola sata. Jedan čin, pola sata, drugi čin. U prvom činu su više zastupljeni mlađi uzrasti, dok u drugom činu su stariji, da kažem neke onako zahtevnije varijacije za njihov uzrast. I da kažem, ajde, to je predstava za decu. Radnja sprati odrastanje jedne male devojčice koja se zove Ana. Ona je poželjela da postane slavna balerina, mama je odvela u baletsku školu i tamo ona saznaje da ima veliki talent za igru, prepoznaje koreografi i ostvaruje svoj san. Iako je devojčica Ana glavni lik u predstavi, glavnih uloga ipak nema. Trudila sam se da to ne bude baš tako vidno, pošto svi žele naravno da budu u centru pažnje, pa sam ja napravila 3 postave, tako da svako ima svojih 5 minuta na sceni i mislim da su svi zadovoljni. Ova predstava jedan je od retkih događaja koji podrazumeva angažovanje ovolikog broja dece tako malog uzrasta, pa je i rad sa njima zahtevao veliko zalaganje. Radi se teško, ali s ljubavlju. Eto, to je onako najiskrenije. Ima jako puno dece, svako ima neke, da kažem, svoje zahteve, želje. Mi se trudimo da to sve ispunimo, ali stvarno su svi srećni kad se završi, kad dobiju aplauz, kad dobiju cvijeće i mislim da će ovo biti jedna velika stvar za njih. Posle 4 uspešno izvedene predstave, cilj projekta da se mališanima približi baletska umetnost je na dohvat ruke. Toliko da bi trebalo da se u narednim godinama otvori više institucija u kojima će moći da se igra, jer svi žele jedno isto. Kad porastem, voljela bi da budem prima balerina. Baleta. Balerina. Prima balerina. Kad porastem, voljela bi da budem profesionalna balerina.